Dobro, ti nikad nije došlo do kraja što je ključ? Ne. A šta je s druge strane tu bilo, si znala? Ne. Za mene to nikad nije bio jedan stan. Mi smo znali da smo mi za njih nepoznana porodica. Ja nisam sigurna da li su oni nas špionirali I to posle prijavljivali. Ali tu ste mogli da im čujete glasove? Da. Gde nikad nisi razmišljao da mađarski komunizam završi? Ne. Ti ne znaš kako rat počne. Posebno građanski rat. Dok ne počne. Ja pripadam onima koji misle da ovoj zemlji treba živjeti po svaku cenu. Mira I demokratije! Da sam dao bolje istrinje na satu, da bi su sve revolucije ne uspele. Eto ti, diktatura iznova. To je ono čemu se treba suprostiti. Ova zemlja nije normalna! Da, jer u ovoj zemlji se ne može živjeti, ali... Ako to neko mora da menja, mora menja neke svoje generacije. Ja ne mogu. Tvoje opredeljenje, neko će morati.